pojavila na fotosešanu za potrebe njene nove pesme Loše sam zaljubljena. Darija je rešila da presavije tabak da pred novu godinu poruči da je loše zaljubljena, ali i da svoje atribute pokaže širokom auditorijumu. Definitivno nešto drugačije nego ona izdanja u kojima ste me viđala do sada, je li tako? Iako je živa u termometru bila nekoliko stepeni ispod nule, oskudno odevenoj Dariji to nije smetalo da pozira pred objektivom fotografa Vladimira Mladenovića. A meni nikad toplije. Proizvod kaže da je dobar, urađeno je onako kako je zamišljeno, a kada je nova pesma u pitanju, Damir i Marina predstavljaju nešto drugačiju Dariju. Za par dana će biti premijera u Amidži showu i evo, jedva čekam da ugleda svetlost dana, evo kažem i ovaj fotoshooting je ovaj, u tu svrhu, da se eto i ja malo prikažem u nekom drugačijem svetlu. Nakon kadrova koje je naša ekipa usnimila, a potom i skenirala, nametnulo se pitanje da li ovako atraktivna devojka može zaista da bude loše zaljubljena. E, moj Nemanj, sve je moguće. Loše sam zaljubljena, loše sam zamenjena, ali makar dobro sam. Tako da, eto, moram da kažem stvarno da ti, naravno, i Nataša Miljković, šminkerka, i Aleksa Lavi, uvek zaduženi za moju frizuru i šminku, tako da sam baš zadovoljna, baš sve protiče sjajno. Obučena, haljina lepša od nje, cipele da zgaze te kad predomisliš se. U životu i ne valja da je jednolično i to je dosadno, mislim. Mora da se smenjuje i dobro i loše, kako u ljubavi, tako i generalno u životu. Iako smo na kratko naseli, shvatili smo da je samo reč o pesmi, te nas je zanimalo da li je Darija zaista loše ili pak dobro zaljubljena. E, morate se sačekati premijeru pesme, uopšte ne mogu da vam otkriju, znaš. A ne, stvarno ne mogu, da. Ja o svojoj pesmi, da, moja nova pesma se zove Loše sam zaljubljena, mnogo je dobra, brza. Dakle, strpite se do Amidžija i premijere nove pesme i tada će nam sve biti jasno ko je ovde loše ako dobro zaljubljen. Loše sam, a dobro mi, loš, dobro stojiš ti.